Sa mnom u studiju emisije za Beograd je Maja Raković, direktorka i glavna i odgovorna urednica Naksi Radija. I očekivali smo ovaj događaj, radovali smo se svi koji vole ovu pesmu, su se posebno radovali. Nina posetila Beograd pre dva dana. Kakvi su utisci ljudi sa Naksi Radija i koliki je njihov ponos, čućemo u narednom razgovoru. Dobrodošla, Maja. Hvala puno. Da, strašno sam ponosna, to je prava reč. Naša palma sedmi put dodeljujemo Naksi palmu i sad ovog puta, naravno, petoro njih u onom najužem krugu, glasovi, desetine, stotine hiljada stižu. Znači, do zadnjih dana se negde ne zna, ali ja negde sam osetila da će to biti ova pesma, jer ovo je ženska himna. Da, kažu, svira se i peva na početku venčanja svi parovi. Ali stvarno jeste, mislim, ja nisam odolala i sada dok je išla pesma, ja sam pevala pesmu, toliko su lepe i reči i sve. I drago mi je, zato što je Nina Badrić baš i autor te pesme. I onda je to još jedna stvar više. Mi smo uključili u program Naksi Radija, kada je dodeljena palma, zapravo kada su slušalci odlučili, kada je zaustavljeno glasanje, ona je toliko se radovala i onda je rekla, ja ću se svuda ponoviti, nositi, ja ću svuda pričati o tome. Jer zaista, Naksi palma je jedina nagrada. To sam htjela da te pitam. Jedina radijska nagrada koja postoji u Srbiji. Eto, mi smo pre 7 godina želali tako nešto i napravili tu nagradu, osmislili celu priču. Tu je i žiri koji bira, ne znam, 30 pesama, posle toga slušalci 10. Cijelo to ima sistem oko toga. Onda posle toga 5 pesama koje idu stalno na radiju, za koje ljudi glasaju. Dakle, tu se uzbune i fan klubovi, tu su svi u igri, zaista. I onda se dobije na kraju, nema jedan čovek, jedan glas. Dakle, to su moćni softveri, sve se vidi. Nema. Sve se to brojnje vidi. Brojnje peške. Tako je. I sad, interesantno je da je ceo region učestvovao u tome. Znači, nije samo odavde ništa da su dolazili glasovi, glasovi su dolazili iz celog sveta. I lepo je to što postoji takva nagrada. Ja sam ponosna što je to jedina nagrada. Radijska i da je to palma i da je to za najbolju pesmu i da o tome odlučuju slušalci. Da, divno. Evo mi vidimo delić atmosfere, odnosno ovo je neka vrsta retrospektive i ranijih Naksi palmi, odnosno njihovih dobitnika. I sada kada se vratiš unazad i na taj moment pre 7 godina i borbu, je li postojala neka vrsta borbe da ovakva jedna nagrada bude, kako da kažem, ustoličena i negde priznata? Znate, svi misle da će pesma biti pobednica, a onda da će dobiti nagradu i da će ta nagrada već sledeće godine prestati da postoji. Već ovo što ona postoji 7 godina i postojeće još 77, to već znači. Znači, 7 godina već znači. Prvi dobitnik palme je bio Zdravko Čolić i ja se sećam te atmosfere. Dakle, to je bila naša Naksi plaža ispred Ušća. To je bio koncert Zdravko koji je tada bio na Ušću i to je, znači, 2011. godina, pesma Ljubavnici, i sećam se odlično tog trenutka kada je on osvojio svoju palmu. A evo, skoro smo pričali sa Kikijem Lesandrićem ovde, kada je naša ekipa posle tog dana divnog posvećenog njemu, kada su fanovi išli na mini koncert, fanovi Naksi Radija, prva stvar koju smo videli kod njega u studiju bio je Naksi palma na najlepšem mestu. Znači, ona znači i izvođačima mnogo. Eto, 7 izvođača unazad, kad gledate, je dobilo ovu palmu. Sad ćemo vidjeti ko će dobiti sledeću palmu. Već je počelo praktično od maja meseca. Već imamo one koji bi mogli da dobiju to u sledećem izvlačenju. Ali lepa je cijela ta priča oko toga, lepa je što učestvuju slušalci, a onda se napravi takva jedna promocija o kojoj se zaista priča u gradu. Evo, promocija je bila u Radisonu i ove godine, prošle godine je Džiboni bio sa nama i to je opet bila jedna onako interesantna priča, a sada Nina Badrić koja je pevala. I osvojila sve posetioce i Beograđane nekako svojom neposrednošću, svojom, da kažem, normalnošću i različitošću. Nekako mi zamišljamo ljude na drugačiji način kada su u pitanju zvezde. Da.
Ali ona se šalila na svoj način, gledala je spot, ona je otpevala to zaista fantastično. U jednom trenutku svi koji su bili u gledalištu su ustali i počeli da pevaju sa njom. I ona je počela da diriguje. Ona nije verovala da mi znamo svaku reč. I ona kaže, ja sad tek verujem da je ovo pesma koja je osvojila sva srca, zato što vidim da svi vi znate svaku reč. I zaista, svi su pevali i posle toga ostali smo jako dugo sa Ninom Badrić do kasno u noć. Zaista, bila to ona divna letnja beogradska noć, prava. I vidim koliko se ona tu lepo osjećala, koliko je žela da podeli sa svima. Znate, nije jednostavno kada je završena promocija i sve, sve beogradske redakcije su došle. Ja stvarno to sa ponosom mogu da kažem, to je ponos i Naksi Radija i Nine Badrić, koji su ukazali veliko poštovanje i pesmi na kraju, ali ona je strpljivo sat i po vremena govorila ispod reflektora, dala je svakome izjavu i to je jedna stvarno velika stvar. A tek posle toga je popila čašu vina i odmorila se sa nama i eto pričajući. Želela je da upozna sve te ljude koji su bili. Znači, tu je bilo mnogo ljudi, svi oni koji nešto znače u Beogradu, dakle, i novinara, i kompozitora, i pevača, njenih kolega koji su došli da je pozdrave u tome što je negde nama jako važno. I onda smo videli svih pet pesama, ona je imala priliku da se druži upravo sa onima koji su dobili palme ranije, ali i onima koji su bili sa njom u toj istoj konkurenciji. I strašno je želela da čuje i od njih šta se dešava kod nas u muzici, na koji način, da napravi neke dogovore sa kompozitorima. I to je nekako meni bilo jako, jako važno. Ona i sarađuje sa našim kompozitorima i ne znam, nedavno je veliki hit i dalje stoji, dakle, kao hit i sluša se duet sa Željkom Vasićem. Tako je, kako ne. I pesma Lozinka za raj. I ona je bila takođe prošle i pretprošle godine kad je, mislim, Sara Jo pobedila. Jeste, kad je Sara Jo pobedila, ona je bila u konkurenciji. Sara Jo je bila u publici također i baš je onako pozdravila Ninu Badrić. A bilo je interesantno što je u muzičkom delu programa nakon Nine koja je pevala za sve nas uživo, bila je Aleksandra Milutinović, čuvena kompozitorka. Ona je u ovom slučaju bila neko ko je gitarom pratio također jedan divan glas i Ivanu. I onda su njih dve upravo razgovarale o tome koliko je pesama Aleksandra Milutinović uradila za Ninu. Tako je, i Dodiri od stakla, neki od najpoznatijih pesama i tako. I onda mi je bilo drago kad sam čula njih dve kako se dogovaraju o tome i recimo kako je Nina u stvari ispričala celu priču svima, kako je ova pesma zapravo našla nju i koliko je broj 7 njoj važan u životu. Da, ono sedma palma. Jeste, i sedma palma i kaže, znala sam da će me pronaći na kraju ta sedma palma, jer u životu mi se sve dešava tako sa brojem 7. Divno. Maju, još jednom čestitamo i još na samom kraju ovog razgovora da pomenemo eventualno neke planove za dalje. I dakle, očekujemo novu palmu naredne godine, ali svakako kažete, glasanje je već počelo, a kakve su želje Naksi Radija u ovom trenutku? Pa želja je sasvim sigurno da ova palma bude nešto što će da unapredi domaću muziku. I evo, ja sam sad bila i u Vodicama gde je bio veliki CMC festival i pored toga što sam posetila Split i Šibenik posle mnogo godina, učestvovala sam tamo u jednom velikom panelu o domaćoj muzici i zapravo tu pričala o tome šta za nas znači domaća muzika i koliko sa radošću očekujemo svaku dobru i kvalitetnu pesmu. I svaka takva pesma postaće zaista hit, bez obzira da li je to, da li neko misli da je to nešto zbog ovoga i zbog onoga. Ne, samo pesma, dobra pesma i kvalitetna pesma napravi to. E sada, u tom smislu palma je naš doprinos, Naksi Radija, nas koji smo prvi, zaista mogu da kažem, počeli da emitujemo domaću muziku, isključivo domaću muziku na svojim talasima. Dakle, da negde motivišemo izvođače, da negde motivišemo kompozitore da naprave što više dobrih, kvalitetnih pesama koje će ući u uši slušalcima. Ja sam rekla kada sam pozdravljala Ninu da je ova pesma ušla pravo u srce slušalcima. Jeste tako. I to negde govori o tome da te takve lepe, emotivne pesme zaista ljudi vole i one će ostati evergreen. Ovo će biti evergreen, vidjet ćete i za 50 godina. A bit ćemo tu. Bit ćemo tu. Počinje letnji format Naksi Radija. Počinju one vesele letnje pesme, opuštene atmosfere,
atmosfera, prema tome od ponedeljka počinje leto na Naksi Radio. Hvala puno, Majo, puno sreće u daljem radu i uspeha. Svakako mi uživamo uz dobre pesme vašeg radija.